Gost 89. izdanja emisije Svoj na svome sa Nenadom Milenkovićem i glumac Radoje Čupić. Poznati novosadski dramski umetnik koga šira publika pamti po ulogama u serijama Vratit će se Rode, Jagodići, Čizmaši i mnogim drugim, na početku razgovora pričao nam je o načinu na koji doživljava svoj posao. Otkrio zašto se novosadski glumci međusobno naročito poštuju i utvrdio da brojne uloge koje dobija doživljava kao svoju drugu glumačku mladost. Popularni Zoltan iz Jagodića ispričao nam je zatim kakva iskustva nosi sa snimanja filmova u stranim produkcijama, prisjetio se i studiranja sa Tikom Stanićem, ali i svoje mladalačke ljubavi Maje Gojković. Dočekao nas je u kafiću Opera u Novom Sadu, gde se osjeća kao svoj na svome. Što se tiče opere, ona mi je omilila još od kako su otvorili od prvih dana, jer sam nešto radio u pozorištu mladih, ovo je odmah se naslanje na pozorište mladih, i počeo sam tu da dolazim. Divno je leti, ta bašta je odmah pored Dunavskog parka i lepo hladovina dolazi iz parka i to je zaista divno i osvežavajući, tako što sam se upoznao sa svim tim ljudima koji rade ovde. Sa gazdom sam čak glumio u jednoj sceni u Balaševićevom filmu. Imali smo neku kockarsku scenu gde je i on bio, tako da smo povezani profesionalno. Ali šalim se, vrlo prijatno mesto sa vrlo ugodnim osobljem, tako da se dobro osjećam ovde i imaju dobar Wi-Fi, sve ono što meni treba u tom trenutku i dobru kafu i to je... To je onako, te 3-4 stvari su onako baza u kojem sam ja zadovoljan i zato često dolazim ovde. Ne, prvo pijem kod kuće, uvek otvorim kompjuter, vesti, ne znam, ovom onom, obavim društvene mreže i tako dalje i tu pijem svoju prvu kafu. Onda idem, onda ako se krenem negde put grada, onda idem na kafu. I vrlo mi je bitno, jako volim espresso i važno mi je da lokal u koji dolazim treba da ima dobru kafu. Pa jesmo, da. Mislim, u Novom Sadu što se tiče pozorišta imamo ova dva, na srpskom, srpsko narodno i pozorište mladih i ovo mađarsko pozorište, to nije mnogo, to je stvarno malo. Novi Sad koji je svojevremeno se zvao gradom kulture i tako dalje, nije našao za shodno da otvori bar još jedno pozorište, koliko grad sa ovoliko stanovnika ima potrebu i zaslužuje, ali dobro, malo pozorišta, malo glumaca koji su zaposleni u pozorištu i pazimo se. Mislim, mi sarađujemo na ovaj ili na onaj način, radeći jedni kod drugih, radeći i snimajući negde, tako da, dobro, treba se paziti. Mislim, ipak smo mi jedna branša. Da, pa teško je. Ja sam pokušao to u jednom trenutku. Osnovao sam neko svoje pozorištance. Naravno, problem je prostor. Borio sam se za prostor koliko god je to bilo moguće i posle nekoliko godina sam odustao. Radili smo predstave kao podstanari i u Ivideki Sinhazu i ovde u pozorištu mladih i u Srpskom narodnom pozorištu. Ali znate kako je kad ste podstanar, onda ste uvek negde na dnu lestvice prioriteta koje oni imaju, tako da ni marketinški, ni bilo kako drugačije. Nismo mogli da se uklopimo u postojeći repertoar. Naravno da ta kuća vodi prvo i osnovno računa o svom repertoaru, da tu udovolji. Tako da je uvek bio problem i sa prostorom, i sa terminima. Pokazalo se stvarno da bi bilo potrebno da se obezbedi jedan prostor u kojoj bi mogle bar sve te nezavisne trupe, grupe i tako dalje da rade svoj posao. Međutim, iako smo došli skoro do realizacije, sve je palo u vodu i u tom trenutku sam ja odustao i rekao sam, hajde sam neko mlađi vodi računa o tome, neko gura to dalje. Međutim, vidim da ne. Vidim da ne i ljudi se zadovoljavaju tako manjom dečijom produkcijom koju mogu da igraju svuda i to je to. Jako mi je žao zbog toga. Dobro je što postoji sad akademsko pozorište Promena, studenti koji rade svoje predstave, ispitne, diplomske i tako dalje, mogu da igraju te predstave redovno tamo na akademiji, ponekad i pređe u Srpsko narodno pozorište, koja je onako malo značajnija i bolja. I mogu tamo da se predstave publici kao nova snaga koja dolazi.
Pa znate šta, pa jeste, mislim, kad se snima, onda se bolje i živi, to je tako. Ali ono što je meni zanimljivo, ja sam se stvarno naigrao u pozorištu i volim pozorište, zaista volim i ono ima svoj šarm, svoj čar koji recimo film i televizija nemaju. To je to kad možete da napredujete iz predstave u predstavu, da razvijate ili da uvek igrate drugačije i tako dalje. Na filmu, na televiziji kad ste snimili ste. To je dobro onoliko koliko je bilo dobro u tom trenutku i nema popravnog i gotovo. I zato je pozorište s jedne strane uzbudljivo i privlačno, ali meni sad mnogo više radosti donose snimanja. Nekako sam tu se sad namestio po svoju svome i jako mi odgovara i taj tempo i rada. Uvek se dobro pripremim, ne ostavim ništa slučaju i onda volim da nekako koliko god je to moguće dam svoj maksimum tada u datom trenutku i da to negde ljudi mogu da prepoznaju i da vide kao nekakav kvalitet koji je, bez obzira koliko je uloga velika ili mala, dobro, moram reći da sam, recimo što se glavnih uloga tiče, više bio u inostranim nekim produkcijama, recimo kod Italijana, nego ovde kod nas. Ali, no Bogu hvala, kod nas je i to je potpuno razumljivo. Ja sam se nekad ljutio zašto samo beogradski glumci igraju na televiziji i na filmu. Pa normalno, mislim, tamo se sve događa. No, pa da, pred očima su, ovdje ni nema neke produkcije posebne. To kad se ovdje nešto snima, to je više na nivou ekscesa nego što je pravilo. Tako da nije ni čudo što nema puno glumaca van Beograda u tim stvarima. Međutim, može, mic po mic, eto nekako, meni nekako od posle roda, nakon nekako je to krenulo i eto sad, Bogu hvala, tu sam. To je bilo predno 4 godine, jedan veliki film. Reditelj je bio Enzo Monteleone, on je poznatiji, on je radio nekoliko značajnih filmova, ali najpoznatiji po tome što je uradio scenariju za film Mediteraneo, koji je dobio Oscara tada. I bila je divna, zaista vrhunska ekipa iz RAI televizije. Film je iz dva dela. Radi se o istinitom događaju, jednom novinaru koji je u Sarajevu za vreme rata usvojio jedno siroče, jednu devojčicu. I tu su glavnu ulogu igra njihova zvezda. Film se zove L'Angelo di Sarajevo, a pisano je po knjizi Non chiedere perché. Tako se zove knjiga koju je taj novinar napisao svemu tome. Ne pitaj zašto. I mislim da i na IMDb-u se i vodi kao i pod jednim i pod drugim naslovom. I bila je vrlo velika pažnja u Italiji povodom tog filma. Eto, taj novinar je glavna uloga. Ja sam neki domaćin njihov koji njih vozi i upućuje ih u stvari kako stoje u Sarajevu. I divna je bila je jako dobro napisana uloga i imalo je šta da se uradi tu zaista. I imao sam punu pažnju reditelja, tako da je bilo pravo zadovoljstvo i raditi. Na kraju rezultat bio isto jako dobar. Ali evo, kod nas, mislim, ne znam, ja nisam tako medijski eksponiran. Znate, sad da bi se dobila glavna uloga, uvek glavne uloge dobio oni koji su već malo medijski eksponirani i zbog gledanosti i tako dalje. To su jednostavno neka producentska pravila i tako to stoji. Sad može da se pojavi kad je neko mlad, pa sad kao hoćemo da predstavimo nekog, kao što je bilo Ogrlić, recimo, u Montevideo predstavio čitavu plejadu mladih glumaca i tako dalje. To je super. Oni su nepoznati bili pre toga i divno je što su dobili priliku da naprave nešto i da urade značajno što će im dati neku odskočnu dasku za dalju karijeru. A sad za mene u ovim godinama, mislim, ovo je moja druga mladost, evo sad ću napuniti za 2-3 mjeseca 60 godina. Dobro je, kako da kažem, ne želim se. Zaista mi je veliko zadovoljstvo da mogu da igram svake godine, radim po nešto, tako da... Evo, radim puno i studentskih filmova jer zaista mislim da treba pomoći tim mladim ljudima. I
Ja kad god sam slobodan, kad god mogu da izađem u susret. Evo danas pre ovog susreta me zvala jedna devojka za diplomski film, pa ćemo i to uraditi u novembru. Posle ću ići u Banja Luku, isto za jedan vrlo zanimljiv film, diplomski takođe. I za taj film je čak i Filmski centar Srbije odobrio neka sredstva, tako da značajni, vrlo lep scenarijo po jednoj priči Petra Kočića. Tako da, mislim, to je nešto što je strahovito zanimljivo i strahovito značajno i tu čovjek isto puno nauči i od tih mladih ljudi. Bez obzira što oni nemaju iskustva, bez obzira što su stvari vrlo često potpuno haotične i ovom onom, ali tu ima neke stvari u kojima mi stariji hvatamo priključak sa današnjim vremenom i sa razmišljenjem današnje generacije, što mislim da je dosta važno. Pa, meni je drago da je tako. Mislim, što se tiče druge mladosti, ona je sa jedne strane bolja nego prva, jer imaš nekakvu zrelost i neko iskustvo koje i prošao si nešto i u životu i u poslu i tako dalje, tako da ti je lakše negde da u tom trenutku imaš na kraju krajeva opuštenost. Imaš već, ne mislim da se u tim godinama gradi karijera, nego si jednostavno opušten i uživaš u svom poslu maksimalno. I jako mi je stalo, onda kad ako već ću da radim nešto, onda daj da uradim najbolje što u datom trenutku mogu da uradim. I to je ono što me raduje i što me veseli. Evo sad radimo Korene trenutno. Stvarno je divna ekipa i glumaca i cela ekipa i bila bi grota sad tu nešto samo protrčati kroz to, reći tekst i izgubiti se. Tako da, mislim da taj svaka uloga nosi neki svoj značaj i bitne, da nije bitna ne bi bila napisana u tom scenariju i tako da se treba i posvetiti tome. To mi je osnovna motivacija. Pa, znate šta, dobro, ja sam bio vezan, to je već kad radite neku seriju tri sezone, onda već tu postoji određeni sentiment. Znaš, već se vežeš onako intimno i za sve te ljude koji tamo radi i uopšte i za ulogu i tako dalje. Tako da mi je posebno mi je draga uloga iz treće sezone, posljednje sezone tog Zoltana. Ona jeste bila tad malo bolje i napisana i više nego što je bilo u prethodne dve sezone. Bilo je nekog lepog materijala i drago mi, mislim da je to onako jedan dosta dobar filigranski posao bio urađen tu. Nisu sumnjali da su ubice u nekom trenutku? Ne. Da, to je zanimljivo. Ono, kad sam čitao svaku seriju, sezonu, kad sam dobio da čitam, ja sam jednostavno, on to tako divno napiše i tako divno sakrije da ne možeš do posljednjeg momenta, ne možeš da, ne možeš da otkriješ ko je ubica. I to je zaista, Đorđe je veliki majstor žanra i evo, ja sam igrao dosta tih serija koje je on pisao ili dramatizao, sad i ove Korene i tako dalje. Mislim da on zaista majstorski se snalazi u svakom žanru. I to je nama strahovito dragoceno jer su nama stvari onda jasne. Jasno ti je šta treba da radiš, ne gubiš se. Da ne znaš da li ćeš ovako ili onako, nego kad je jasno napisano, kad je jasno zacrtano, onda ti možeš da vodiš tu svoju liniju lika i odnosa onako kako treba. I to je stvarno veliko zadovoljstvo i jako volim da radim to po njegovim tekstovima. Tako da, to je nešto što volim onu malu epizodu iz Čizmaša. Ona nije velika, tog oca koji umire od pluća. To je isto lepo i jako mi je drago. Tako da ima sad da se ne sjećam. I naravno ono što ljudi najviše pamte. Evo i dan danas ljudi me neki zaustavljaju na ulici i govore tekst iz Roda. Ono, policajci i to je onako ostalo nekako upečatljivo. I zanimljivo je to što ljudi se naravno najviše vezuju za komediju. I najviše vole to ih nekako razgaljuje i opušta i ja sam u pozorištu, recimo, moju karijeru napravio uglavnom preko komedije. A dok na televiziji i filmu igram uglavnom dramske uloge. Ja još nisam nešto zaigrao, naročito u komedijima, na televiziji i filmu. To mi je dosta neobično, ali nekako mi ljudi ovde, valjda nošeni tim prethodnim ulogama, onda me nekako ciljaju isto tako za neke dramske i karakterne likove, a komediju ne. tako da, volao bih, recimo, ako bi me neko sad pitao šta bih volao da radim u filmu, volao bih da radim neku komediju, recimo.
Pa znate šta, kako da kažem, osim same geografije, pričali smo o tome, jednostavno je Beograd centar svega i naravno da uzima sve što je iz Beograda. Sve što je van Beograda uvek je malo komplikovanije. Pogotovo u ovim vremenima kada se snima s malo novca. Pa ti plaćaš putne troškove, pa smeštaj, pa organizacija, pa ovom, to je svima njima malo otežava posao. Ali vidimo eto da je to rešiva stvar i ni to... Nisam ja u Wiesbadenu pa da me sad dovode nekim čudnim i dugim prevozima odatle, pa da... I sad ide sad i potpuno normalno, osjećam se kao da sam Beograđanin koji radi u pozorištu u Novom Sadu, što se toga tiče. Apsolutno ne postoji više nikakva razlika. Mislim, mi se svi kolege dobro znamo, bez obzira što nismo u istom gradu. Pratili smo jedne druge u pozorištu, šta je ko radio ovom, onom, zajedno smo snimali puno, tako da već više apsolutno nije važno ko je odakle. Izdavačka kuća Jug Art vam predstavlja roman Eve Ras posle 5 godina pauze, Srbijo, ljubavi moja, u kome je, kaže, digla glas protiv diktature i diktatora. Knjigu Eve Ras, Srbijo, ljubavi moja, možete kupiti u knjižarama Lagune i Vulkana, ali i naručiti na kućnu adresu pozivom na telefon 064-11-55699. Izdavačka kuća Jug Art vam predstavlja roman Nenada Milenkovića Što ne govori se svima, sa 15 izabranih priča o najznačajnijim ličnostima naše javne scene. Knjigu Nenada Milenkovića Što ne govori se svima možete kupiti u knjižarama Lagune i Vulkana, ali i naručiti na kućnu adresu pozivom na broj telefona 064-11-55699. Bio je jedan slučaj, pošto svi otprilike tako nastupaju. Sad u posljednje vreme je kao, ej, znaš šta, nemamo baš para, pa ako bih hteo da pristaneš da igraš za toliko i toliko. Ja kažem, ja baš sam hteo ja vas da nazovem, ja nemam para, pa ako biste vi hteli meni da date nešto više. Mislim, zašto samo glumci moraju da umanjuju svoje honorare da bi se nešto snimilo, zašto nešto neko. Ali dobro, mislim, to je tako, mislim, sve na nivou šale, ali... Ali ima tu dosta velike istine. Znate, kad odete, imao sam tu sreću da malo igram i u nekim američkim produkcijama, neke male uloge. Nažalost, ja ne znam dobro engleski i to je, morao sam neke stvari da odbijem. Vrlo lepe stvari u vrlo značajnim projektima, zbog toga što ne znam baš dobro engleski. Kad ima puno teksta, onda je to zaista veliki problem za mene. Eto, to je kazna što sam bio lenj svoje vremena, pa nisam seo da učim engleski. Ali kad odete tamo, znate, kad vidite kakav je taj tretman koje glumci imaju radeći na tim serijama i filmovima i koliko se novca dobija za to, mada i mi i tad dobijamo manje nego što dobijaju njihovi glumci, recimo. I tu, ali je i to je za naše uslove zaista fantastično. Apsolutno je sve podređeno glumcu. Dakle, glumac mora da bude apsolutno pokriven sa svih strana. Dakle, da mu se sve obezbedi da bi on svoj posao uradio na najbolji mogući način. Dakle, ne treba da vodi brigu ni o čemu. To su stalne poruke, mailovi, obaveštenja, razgovori. Moramo da bi u tom momentu kad dođete na set i kad se uključi kamera, vi bile apsolutno neopterećeni bilo čime, ne znam, problemom smeštaja, problemom ishrane, problemom ovoga. Ne, jednostavno, tada kad dođeš tamo nemaš nikakav problem i imaš samo da uradiš svoj posao na najbolji mogući način. Jer ti si onaj koji prezentuje taj rad i tu seriju, taj film i tako dalje. Od tvog kvaliteta zavisi i kvalitet cele produkcije. Prema tome, mislim, neću sad da govorim o tehnologiji, o ovome, onome. Tu sad oni, mi ne možemo da se merimo sa njima, oni imaju sve to najnovije i najskuplje što izlazi od tehnologije, ali hoću da kažem da nije ta tehnologija koja je bitna danas na filmu i koja sve više se radi, jel, pomoću tih poštapalica, ali još uvek je glumac onaj koji je zaista
kod njih centar i, i jednostavno ta briga, ta pažnja koju oni posvećuju glumcu je zaista onako meni imponuje i vrlo se dobro osjećam. Odmah čovjek se lako na dobro navikne, mislim, i odmah je divno. Bez obzira koliko ulogu igraš, da li je ta uloga velika, mala ili, ili kako sve jedno. To je besprekorno. Da, malo je tako, da. Teško je biti zvezda u svom selu, prorok biti, tako da ovaj, ima i toga, a ima i taj jedan tradicionalno namjerno hladan stav prema onima koji su nešto. Kao, ma šta nas briga, kao mi to nećemo. Ima naravno onih koji su srdačni, koji prilaze, koji čestitaju kad gledaju nešto i tako dalje, ali uglavnom to je jedan stav kao, pa šta, kao. Ok, tu je, dobro, ne vidimo ga i tu je. Ali meni to ne smeta, mislim, meni to, ovaj, na kraju krajeva mislim da ono što, recimo, doživljavaju američki glumci, da moraju da se sklanjaju od tolike svoje slave i te popularnosti velike koje imaju, proganjanja fanova i tako dalje, to je strašno. Moraju da uzimaju imanja negde van gradova u pustinjama da bi mogli na miru da žive, to je stvarno preterano. Ali ovako kako je, ovako nek se radi i nek je ovako mirno oko mene, samo nek bude tako. Ne, evo, ne učimo da jašemo, tako je. Ne učimo da mačujemo. U stvari, ne znam da li je sada. Ja sam ipak završio akademiju 1800 i neke, tad još nije bilo. Na meni je Dejan Mijač bio profesor i nije hteo da nas sve upiše na mačevanje, ali iz nekog razloga je to propalo. Na kraju je on nešto bio razočaran, to sve, i napustio je i akademiju i nas posle druge godine. Tako da ta neka ambicija koju on imao nekako se ugasila i nismo uspeli. To je on hteo da mi se potpuno privatno zapravo, pošto nije bilo časova na akademiji, da upišemo u nekom sportskom klubu mačevanje da bismo imali i tu veštinu i tako dalje. I to je okej. Okay. Rusi, recimo, oni stalno izučavaju veštine na akademiji, jako mnogo, i to je značajno i to je veličanstveno kad vi vidite, jer ono što ljude privlači, što im privlači pažnju, to je veština. Bez obzira, mislim, vi kad gledate onog pekara koji baca ono testo ili ne znam ja šta je ovom, ono, vi ne možete oči da odvojite od toga. Uopšte, bilo koja da je veština u pitanju, to je vrlo značajno i divno je kad glumac posjeduje veštine i može da ih koristi u okviru svojih uloga, jer to je stvarno primamljivo i drago oči, tako kažem. Pa to meni bilo toliko značajno, čujemo mi da smo, moj, nažalost, evo, ove godine preminuli kolega Mihajlo Pleskovinić, Bađa, i ja čujemo mi da smo mi tamo izabrani u filmu da igramo dve lepe, divne uloge. I mi kao, da, to je to. Krenulo nam je, na prilike. I odjednom ništa. I zamenili su nas. Zamenili su mi, jer u tom trenutku im je to bilo jeftinije. Zbog? Pa zbog toga što smo mi iz Novog Sada, a cijela ekipa je bila iz Beograda. Tako da smo odvisili, a to je bilo onako preko, dosta smo to teško podneli, jer smo stvarno očekivali sad kao to je super. Ja sam snimao dosta, tada su bile one studije, JRT i studije, i svi su snimali televizijske drame i tako dalje. Ja sam kao mlad glumac ono kraj akademije, nakon akademije snimao puno i ja sam mislio da ću ceo život provesti snimajući, da se neću zaposliti nikad u pozorištu. Da, međutim, onda je odjednom sve stalo, da taj neki nedostatak novca ili čega god, stalo, jednostavno je prestalo. I onda sam otišao u Sombor, zaposlio se tamo, proveo 14 godina i za to vreme sam snimao skoro ništa. Sam bio ipak i suviše daleko od događanja, od svega, i snimao sam samo seriju Vukaračić. Tada u to vreme. Mislim da ništa drugo nisam ni snimao. Mi smo se nekog od prvog dana kako smo primili akademiju i strašno smo se zbližili odmah, isprijateljili i bili smo nerazdvojni. I profesor Mijač nas je zvao Tri sestre. Kao, to je stalno ekipa. I svako je na kraju otišao svojim putem i tako dalje. To je sve. Sa Tikom se povremeno viđam. Nešto i snimamo zajedno, ali je... Posebno mi je bilo drago, je sad pre godinu dana smo snimali on i ja sa Goranom Markovićem, onaj film Slepi putnik na brodu ludaka, o Petru Kočiću.
I ovaj, baš mi onako bilo, poslije dugo vremena ovaj, smo zajedno radili, zajedno bili u kadru i s Raletom Milenkovićem sam išao u osnovnu školu zajedno. Tako da, ovaj, to je neka ekipica moja, onako iz puste mladosti. Ovaj, i to mi onako uvek, kad se nađem sa njime i kad mogu da radim s njima, s Raletom sad radimo u jednu seriju u produkciji Kontrast studija, Šifra Despot. Tako da, eto, ponovo se okupimo, mic po mic. Ma je ovaj, popularniji od bilo kojeg glumca ovaj, u Srbiji, jer je tako kod nas su političari prave zvezde. A, umjesto da to budu glumci i ostali, ali takva smo zemlja, tako smo postavili stvari. Tako kako jeste, tako da je to u žiži. Pa jeste, Maja i ja smo se zabavili tamo negdje 82. i 83. godine. Znači davno, ona je bila četvrti gimnazije. Ja sam nešto stariji od nje, 3, 4, 5 godine. Ja sam bio na akademiji. I to je bilo divno. Zaista smo se divno zabavili. Divno, divno. Bilo je ono, kao i većina tih mladalačkih ljubavi, to je prestalo u jednom momentu i ovaj, ja nosim samo lepe uspomene oko toga. Mislim, to je, ne znam šta, to što se ona posle počela da se bavi politikom, to se, mislim, kako da kažem, stvari izbora i ona vodi svoj život, ja vodim svoj, ali da je bilo lepo i zabavno, stvarno je bilo. Da, i voleo sam je ovaj, koliko je bilo to tada moguće. Tako da, ovaj, mislim da je to nešto, ali ovo što je zanimljivije meni ono što je sada. Ja imam troje dece i imam jedno unuče. Evo sad smo se okupili pre neki dan za slavu. I to je ono što mi je dragoceno i što sam kupio kuću na selu, eto u Kulpinu gdje smo radili ovaj, jagodiće. Pa da, pa 3 leta sam proveo tamo, gledao okolo, naokolo. Svidalo mi se selo, mirno, fino i tamo sam na kraju uzeo jednu staru kuću i sad mi je veliko zadovoljstvo. Sad polako to renoviramo, već treću godinu, ja se nadam da će sljedeće godine to biti završeno, jer kuća je stara, od zemlje je i želimo da je zadržimo takvu kakva. Ja sam mislio da ću to, kad sam video, mislio sam da ću to skloniti, da ćemo napraviti nešto drugo, međutim, zaljubio sam se u tu vrstu gradnje, jer je zaista posebno, poseban kvalitet neke života daje ovaj, život u takvoj kući i zato to malo sporije i duže traje, ali mi je strašno zanimljivo i to nekako bi trebalo da postane kao mjesto porodičnog i prijateljskog okupljanja da možemo eto, da nastavimo sa nekim druženjem i opuštanjem kao što i priliči mojim godinama.